Snabdevanje zdravom pijaćom vodom svih učenika i zaposlenih u osnovnoj školi Vojvoda Stepa u Beloj Reci biće obezbeđeno zahvaljujući gradskoj upravi grada Šapca, koja je obezbedila sredstva za bušenje preko potrebnog bunara. Škola je urađena 1908. godine, znači pre 114 godina, a nikada nije imala kontinuirano snabdevanje vodom jer je zavisila od prirodnog pada i od toga da li neki izvori imaju u toku sušnog vremena, da li imaju vode ili ne. Sada ovom bušotinom rešavamo pitanje vode i Zavod za javno zdravlje će ispitati, potpuno ispraćemo instalacije, ispitati kvalitete vode i vrlo brzo pustiti ne samo tehničku, nego potpuno ispravnu vodu za piće za ove mališane. Ono što najavljujem i u narednom periodu je ograda oko škole i mi ćemo se potruditi da to bude već u naredna dva meseca urađeno, tako da pravimo jedan zaista lep kompleks obrazovne ustanove koja sa domom ovde čini jednu celinu i vidite i ovo prelepo dvorište i sportski teren i sada zdrava pijaća voda je nešto što smo obećali sugrađanima koji žive u Beloj Reci i ispunjavamo svoje obećanje. Višedecenijski problem škole u Beloj Reci biće rešen na sveopšte zadovoljstvo učenika, zaposlenih i meštana ovog podcerskog sela. Veliki značaj za osnovnu školu Vojvodu Stepu, naročito za ovo izdvojeno odeljenje u Beloj Reci, koje broji ukupno 29 učenika i 14 preškolaca, gde imamo već niz godina problem sa vodom, koja je prirodnim tokom imala značaj za ovu školu. Kad ima vode, ima i vode i u školi, kada nema, onda nastaju muke i problemi, gde su meštani ove mesne zajednice, škola, angažovali se i stvarali tehničku vodu kako bi imali učenici i pomoćni radnik za održavanje higijene škole. Deca su briga svih nas, zato činimo sve da oni imaju prave uslove ne samo za obrazovanje, nego i za zdravo odrastanje u svojim selima, poručio je gradonačelnik Šapca dr. Aleksandar Pajić.